Otvorite sve usta, dakle da vidimo što imate ovdje. Sve je u redu. I sa nosom također. Gledajte ovamo. Kakva ogromna kvrga, to je užasno. Treba nekako da vas izlečimo. Znam. Eto, treba da popijete ovu mešavinu. Malu kašičicu. Hajde. Otvorite usta. Ne, samo ne to. Jao, fuj, to je gadno, neću. Ako želite da ozdravite, onda morate. Jao, muka mi, povratit ću, fuj. Gde mogu da ispljunem to? Šta raditi? Smislio sam. Hajde da vam zavijemo lice. Tako će biti bolje. Odlično. Sada ništa nećete ispljunuti. Tačno. Jao, pa vama trebaju oči, usta i nos. Sad čekajte. Još malo. Da, tako je. Gotovo. Ovako je mnogo bolje. Šta ste uradili? Kako da hodam? Ja ništa ne vidim. Gde je soba? Hej, skloni se od mog kreveta. Doviđenja. Doktore, a šta ćete uraditi sa mojim laktom? Naravno, sad ću nešto smisliti. I njega treba zaviti, pomoći ću vam. Samo ne ovim jeftinim zavojem. Dajte zavo od novca. Dobro, kako kažete. Ja to nikada nisam vidio. Dobro, hajde da probamo. Ispada odlično. Jedan komadić uzeti sebi. Hajde da proverimo. Da, sve super. Odmarajte, gospođice Jess. Ali lakat me svejedno boli. Onda hajde da popijete tabletu. Ne, uzmite pare i dajte mi nešto ukusnije. Razumeo sam vas. Onda hajde da zalimo tablete medom. Da, tako će biti mnogo lepše. Sad ću zamrznuti to sve. Ovako je bolje. Imate medeni žele sa tabletama. Oho, ovo je već cool, sjajna ideja, sviđa mi se. Ovo je mnogo ukusnije. Tablete više nisu tako gorke. Hvala, doktore. Odlično, odmarajte se. Gde me vučete? Doktore, ja se zovem Lee. Uzmite odmah isplatu. Boli me skočni zglob. Izvrnula sam ga kad sam se spuštala niz zlatne stepenice svog dvorca. Uradite nešto sa tim? Hoćete mi pomoći? Naravno, ovo nije ništa za mene. Za početak ću uraditi rentgen. Ovdje su pukotine. Ja znam kako da vam pomognem. Treba staviti gips. Biće od zlata, ne brinite. Ovako, da. Noga treba da miruje. Šta? Ne dirajte! Boli me! Izvinjavam se. Hajde da vam uradimo infuziju od tečnog zlata, da bol prođe. Ona bi trebala da vam pomogne. Hajde, držite, pijte. Treba da popijete sve do kraja. Kako ukusno! Osjećam kako mi se smanjuje bol. Ako si ti još, skloni se sa mog kreveta. Šta je ovo čudno? Liči na vreću sa vodom. Da pritisnem. Šta to radiš? Ja sam sva mokra. Ti si mi uništila šminku, frizuru. Tako ti treba. Jao, kako je teško biti sa zavijanim licem. Ja sam već tako gladna. Ja osjećam miris hrane. Kako lepo miriše. Hoću da jedem. Čekaj, da mogu li ja da dobijem ručak? Naravno. Trenutak. Izvolite, ovo je vaša kaša. Prijatno, one sa brokolijem. Kako odvratno, meni je loše, sklonite to. Šta ako vam dam $1? Da, onda izvolite burger. Ovo je mnogo ukusnije. Sviđa mi se. Čekajte, ovo je nacrtan novac. Ne, tako ne može. Vraćajte burger, on nije za vas. Hej, šta nije u redu, gdje je moj burger?
Ja ne primam platu nacrtanim novcem. O, a ovo je sigurno pravi novac. Zdravo, zdravo. Ovo ću sve uzeti. Aha, šta da vam poslužim? Hoću ukusan ručak. Naravno, mogu vam ponuditi burger i kolu. Eto, kako vam se čini? To je ukusno. Takav ručak mi se sviđa. Hvala. Samo što ja ne mogu da popijem kolu zbog gipsa. Ali ja sam tako žedna. Kad bi mi neko pomogao? O, Jess, hajde da ti ja pomognem. Daj meni kolu. Aha, hajde, ja ću ti držati čašu, a ti uživaj u svojoj ukusnoj hrani. Odlično, hvala. Daj mi da pijem. Super. Još jedno. Hvala, Sheila. Ti odlično obavljaš posao. A mogu li ja malo da popijem? O, hvala. Hej, šta je bilo? Ništa nije ostalo. Ti si stvarno mislila da ću ti nešto ostaviti? Ne, ja sam sve popila sama. O, ja danas sigurno neću jesti. O, došla mi ideja. Ja sam našla slatkog pacova. Sigurna sam da se svi ovi bogataši plaše glodara. A šta mi je to pod prekrivačem? Jeli? O ne, pacov! Kakav užas, on je pravo na moje nozi, a? Hvala, pacove, ti si odlično obavio posao. I burger je ostao. Ja mogu da ga pojedem. Kako lijep. Je li ova zlatna poluga za mene? Onda imam odličan ručak za vas. Prijatno, gospođice. Ovo je najsvežiji burger. Jeste ozbiljni? Ja ne jedem burgere. To je gadost. Uništit će mi liniju. Menjajte. Vama se ne sviđa burger, ali mi nemamo ništa bolje. Evo mog šefa. Zdravo, hitno mi posluži dobar ručak. Odrezak, odličan izbor. Sad ću ga pripremiti pravo ispred vas. Moram zagrijati roštilj i spržiti meso. Odlično ispalo. Sad ću ga prevrnuti na drugu stranu. Ups! Sve je palo pravo na mene. Kako odvratno. Šta si uradio? Gubi se. A šta se vi smete? Kakva sramota. Dobro večer, devojke. Ja sam vaš doktor. Hajde da proverimo kako vam ide sa oporavkom. Jo, kakav lepotan. Želim što pre da mi priđe. Dakle, počet ću sa vama. A vi ste gospođica Sheila. Izmerit ću vam temperaturu. Treba sad čekati par minuta. Odlično. Vreme je da proverimo termometar. Dajte mi. Šta? Ups, izvinite, ja nisam namerna. Izvolite. Nema veze. Temperature nemate. Čuo sam da imate povredu na čelu. Hajde da je malo hladimo. Tako je. A sad ću zalepiti plaster. Tako bolje. Ej, šta je ovo? Avion od novca? Shvatio sam. To je pacijentkinja Jess. Idem kod nje. O, doktore, je li sad moj red? Ja se osjećam odlično, ali me malo boli ruka. Ja znam šta da radim. Hajde da poprskam vašu ruku sprejom za ublažavanje bolova. Ja ću vam prepisati nove tablete. Čekajte, šta to radite? Doktore, a potpišite mi se na gipsu i šarajte ga srcima. O, kako slatko, hvala. Ja sam uvek znala da vam se sviđam. Prestanite. Dakle, gde sam stao? Hej! Šta je to? Dobro večer, doktore. Meni je slomljena noga. Stvarno? Onda hajde da proverimo šta je sa njom sada. Udaram čekićem. Prestanite. A vi je bolje samo pomazite. Slušajte, doktore. A vi mi se odavno sviđate.
Što ne? Ne, ja se ne zabavljam sa svojim pacijentkinjama. Šta to radite? Ne, Sheila i vi isto. Ne, dosta, ja dajem otkaz. O, ne, gde će? Wow, ja sam se izlečila. Konačno, moja noga uopšte ne boli. Da, moja ruka bez gipsa izgleda bolje. Hvala, doktore. Bez zaboje se osjećam još bolje, hvala. Čemu se vi smijete? O ne, moja frizura. Pa zašto mi se to uvek dešava? A šta sa tvojom kosom, Sheila? Kako klizavo! Ha, a vi ćete tu još ostati, a ja idem kući. Trebalo bi da se okupam. Sestro, donili ste nam ručak? Tako sam gladna. Gde ćete? Treba mi hrana. Gospođice Miley, mogu li dobiti hranu? Gladna sam. Hej, please. Treba mi hrana. Morat ćeš da platiš, Kate. Dobro, izvolite. Ali ovo je samo gomila smeće, Kate. Mogu da ti dam samo ovo, besplatno. Hvala, šta je ovo? Kako odvratno. Užasan smrad. Neću da jedem smeće. Gladna sam. Šta će biti za mene? Već sam pripremila pare. To je već bolje. Jess, ovo je tvoj ručak. Izvoli. Da vidimo. Šta? Povrće? Fuj, ja mrzim povrće. Miley, vraćam ti. Ovo neću da jedem. Stvarno? Pa dobro. Moram da naručim normalnu hranu. Naručit ću McDonald's. Da, to je već bolje. Konačno. Jedva čekam da probam. Šta to miriše? To je McDonald's. Hoću to. Imaš li još nešto ovde? Pomfrit. Da, savršeno. Hej, ali to je moj ručak. Ukrale moju hranu? Odlično, probat ću. Da, prelepo, hvala, Jess. Šta tako lepo miriše kod Tiffany? Tako sam gladna. Evo je ručka. Ne, ovo neću da jedem. Šta to tako lepo miriše? Pa to je burger. Sam, dođi ovamo. Uzmi jedan burger. Biće urađeno, gospođica Tiffany. Jess, daj to. Tiffany, ovo je za vas. Još hoću pomfrit. Biće urađeno. Kate, daj pomfrit. Tiffany, ovo je za vas. Hvala se. Šta bih radila bez tebe? Sada mogu lepo da ručam. Što se desilo, devojke? Nemojte da mi kvarite apetit, molim vas. Dakle, koje pacijentkinje imamo danas? Jess, kako je noga? Vidim da je sve loše. Dobro. Sad ću ti izmasirati nogu. Sad čekaj trenutak. Jesi spremna? Tako je. Juj, kako boli. Treba razmisliti. Tačno. Daću ti tabletu. Da. Eto, izvoli. Ajde, nemoj da izvoljevaš. Popi, pomoći će ti. Dobro, hajde. Fuj, to nije ukusno. Odvratno je. Šta se dešava? Šta je ovo? Miris novca. Dobar dan, Jess. Šta je sa vama? Dajte da proverim vašu nogu. Ovdje sigurno ima neki problem. Ali kako da ga rešim, ne znam. U stvari znate šta? Da, rešeno. Daću vam infuziju. Tako će sve proći mnogo brže. Hvala, možete da idete? Ja ću da odspavam malo. Kakva lepa vodica. I meni treba takva. Sad ću i sebi staviti takvu infuziju u nogu. Spojit ću sve slamke i prikačiti za kesu sa infuzijom. Odlično. A sada ubacujem u nogu. Da, sviđa mi se. Kako prija. I ja moram da se odmorim.
Šta se dešava? Je li to moja infuzija? Uzela je moj lek! Kako je smela da uradi to? Sad ću je kazniti zbog toga. Neka oseti takvu užasnu kiselu infuziju. Da vidimo kako će ti se to dopasti. Kako kiselo! Šta se za mnom dešava? Sva se tresem. Ovo je veoma smešno. Ko ste vi? Vi ste naša nova pacijentkinja, izvinite, zaboravio sam na vas. Gospođice Tiffany, šta da uradim za vas? Za 2 zlatne poluge ću sigurno naći rešenje za vas. Imam specijalni blaster. On će izlečiti vaš prelom noge. Eto, sad imate zdrav, čvrst riblji rep. Ali ja ne želim riblji rep. Šta ste uradili? Vratite mi noge. Doktor je sve samo upropastio. Moram da pomognem gospođici Tiffany. Da, tako je bolje. Hajde da vam bolje uradim masažu. Tako mnogo bolje sem. Tako sam se uplašila da sam se oznojila. Moram da se smirim. Uspela sam da izvučem to. To je bilo užasno. Ćao. Sada moram da vam dam injekciju. Malu. Ma dajte, šta vam je? Dakle, prvaki, dođe vamo. Jedna injekcija, bit ćeš zdrava. Gde bežiš, draga? Dočeka svako od vas. Pobegla? Dobro, onda ćemo preći na Jess. Dođe vamo, Jess. Ne, draga, novac neće pomoći. Šta? I ona je otišla. Onda je ostala Tiffany. Dođi kod mene. Ja ću te izlačiti. Ne, neću vam dozvoliti. Moj prst. Nije mi dobro. Ne, molim vas, samo ne injekcija, molim vas. U pomoć. Devojke, moram da vam dam malu injekciju. Stanite. Nećete daleko pobeći sa gipsom. Ti nisi normalna. Ostavi nas na miru. Pustite nas. Nećemo da primamo injekciju. Plašimo se. Gde da se sakrijemo? Bežite brže. Zar se još niste umorile? Devojke, stanite na trenutak. Ups. Doktore, izvinjavam se. Treba da vas spasim. Valjda smo pobegle. Pogledajte naše noge. Nemamo gips i ne boli nas da hodamo. Mi smo zdrave, super. Sada možemo da idemo kući. Da, hajde. Ovde klizavo. Padam. Opet imamo gips. Sve zbog vas. Zaglavljene smo ovde.